За прошедшие сутки произошли следующие изменения. Со стороны лиственного леса бойцы постепенно пробираются к дачному участку. ВСУ с помощью дронов, сбрасывателей гранат ведут постоянную охоту за атакующими. В данной точке российский оператор заметил вражескую бабу-ягу. Противник успел скинуть взрывчатое вещество, скорее всего, по военным. Косвенный признак того, что российская сторона уже присутствует здесь. Российский оператор своим «Мавиком» протаранил коптер противника. Оба дрона уничтожились. Несмотря на потерю своего беспилотника, количество которых всегда недостаточно на поле боя, произошла попытка, чтобы не было урона по бойцу. Для дальнейшего продвижения ослабления защиты противника отряды 98-й дивизии поражают украинские силы, которые скрываются в постройках. Здесь нанесены удары в северной части микрорайона «Канал» и по зданию возле футбольного поля. Юго-восточнее Ивановского ВСУ провели контратаку. Украинский отряд продвигался вдоль хода сообщения к месту следующей лесополосы. По ролику не видно противодействия от российской стороны. Как минимум, противник смог добраться до данной точки. Смещена линия соприкосновений. На Новогродовском направлении сохраняется высокий темп боевых действий. В Очеретино войска группировки «Центра» продолжили расширять линию контроля. Вчера вечером распространились ролики с водружением российского флага в центре села над зданием Очеретинского поселкового совета. Сами бойцы стояли чуть севернее. Воины сообщили о взятии данного пункта, поэтому полностью переходит под контроль российской стороны. Стоит учесть, что есть кадры скидывания авиабомб по ВСУ в местах, где не фиксировалась российская сторона. Также есть еще завод «Альтком». Подобные предприятия всегда являются мощным укрепом в боях за пункт. С учетом новой визуальной информации не исключена корректировка линии контроля. Судя по продвижению, возле узкого места ВСУ не контролируют данный участок, иначе могла бы образоваться угроза отрезания наступающих от своего тыла. Добавляется серая зона. Очеретина является важным пунктом, который находится на возвышенности. Отсюда появляется возможность в дальнейшем натиске на соседние Новобахмутовку и Соловьёво, которые в среднем ниже на 25 метров относительно Очеретина. В Бердичах по-прежнему наблюдается обработка вражеских позиций либо стандартными снарядами от града, либо термобарическими от солнцепёка. На этот раз показано накрытие противника на улице Казберова с помощью солнцепёка. На Кураховском направлении в районе Новомихайловки войска группировки «Восток» готовятся к дальнейшему натиску. ВСУ после потери основного пункта уверенно не контролирует оставшуюся половину садоводческого товарищества «Машиностроитель», то есть на данный момент переходит в серую зону. Одновременно с приближением к Константиновке активизировалась обработка украинских сил на подходах к Угледару. Операторы 57-й бригады ударными дронами поражают позиции противника в северной части Павловки, на участке зернового элеватора и на территории павловских дач. Штурмовые группы готовятся к атакующим действиям. Украинские силы по плану нагружаются на разных участках, что приводит к образованию брешей в их обороне. Российские войска продолжают поражать военные объекты Украины. Вчера в Харькове, вероятно, ракеты Х-59 произошло точное попадание по вышке радиовещания. Половина башни отвалилась. Цель выбрана не случайно, так как к вышке было прикреплено военное оборудование, включая антенну противовоздушной обороны. ВСУ могут снова прикрепить военное оборудование на остатки телебашни. Однако дальность обнаружения российских ракет или шахедов уже будет не такой, как прежде. Poštovani gledalci, dobro veče. Ovo su aktuelnosti. Ja sam Đuro Bilbija. Preko puta mene je pukovnik Srboban Radić. Videli smo, pukovniče, pregled situacije. Upravo, ruski vojni eksperti poseban akcenat stavio i poseban značaj daju uzimanju Očeretina. Tvrde da je to praktično proboj fronta zapadno od Avdejevke, to je praktično malo severno-zapadno, i da je to zapravo proboj druge linije iza Avdejevke i tvrde ukazuju da sad Rusi mogu da napreduju prema Torecku, mogu da ugrožavaju sa juga Časovjar. Vaša procena, koliko je to zaista važno? Recimo, Mihajlo Nufrijenko tvrdi da je to najveći pojedinačni na frontu događaj u poslednjih, ne znam se koliko meseci. Hvala vam na pitanju. Ja bih počeo malo obrnutim redom. S obzirom da je težište na ovom jugoistočnom delu, što se tiče borbenih dejstava obostranih,
ne treba zapostaviti dešavanja oko Nikopolja i Odese naniže dole. Sad se taj deo ne vidi skroz, ali je to vrlo važno. Zašto? Zato što najveći deo snaga ukrajinskih novoformiranih se vezuje upravo oko Krivog Roga, Dnjepropetrovska i Odese sa ciljem... Je to razlog zašto ruska avijacija i rakete tuku Dnjepropetrovsko, tj. Vojne objekte oko Dnjepropetrovska? Ne samo vojne objekte, nego tuku pre svega komunikacijske pravce na kojima su stacionirane već jedinice koje se pripremaju za... upućivanje na liniju fronta, odnosno dodira ovome o čemu sada ovdje govorimo, o Donjeckom bojištu, na Donjecko bojište. Dakle, po dubini se tuku njihove snage, onemogućava se mobilizacija, zatim u očekujućim rejonima se također tuku i tu se na taj način ocecaju i manevarske njihove sposobnosti se smanjuju. Čime se stvaraju uslovi da armijske grupe sever, zatim centar, Dnjepar i jug mogu svoje aktivnosti izvoditi u sadejstvu sa avijacijom i raketnim jedinicama i artiljerijom. Zašto ovo govorim? Govorim sa jednim jedinim ciljem da se vidi da je sadašnje dejstvo na liniji fronta koje je negdje oko 2200 km ispresecano, svedeno sa aktivnim dejstvima na ovih 800 km gdje je težište dejstava spriječiti pristup jedinicama koje iz dubine dolaze, to su novoformirane jedinice, gardijske recimo jedinice su te koje su se prve ovdje uputile prema ovom Slavjansku i Kramatorsku sa ciljem da zatvore mogućnost dejstva ruskih jedinica iz pravca Kupjanska i ovoga Limanskog dela. Zašto to govorim? Govorim iz jednostavnog razloga što sada oslobađanjem Ugljedara, Avdijevke, Toresko, Časni Jar, Slavjansk nalaze se u veoma nepovoljnom taktičkom i operativnom smislu, odnosno položaju. Jer ne mogu ispoljiti svoja aktivna dejstva zato što su po dubini odsečeni, nemoguće je snabdevanje jedinica, izvlačenje jedinica sa linije dodira, pre svega ovu, ako govorimo ovo, to je njihova razmeštajne prostorije jedinica i oni su u toj situaciji da gledaju kako i na koji način svoja borbena dejstva umjesto aktivnih napadnih dejstava oni izvode isključivo prepadna, zasedna i diverzantska dejstva i to najčešće po dubini iznad Severodonjecka na Belgorodskom delu, gore gdje tuku civilne ciljeve ili ovdje najčešće u rejonu Ugljadara, Avdijevke i Marinike gdje imaju već od ranije, recimo šta ja znam, elemente za gađanje njihove artiljerijskih grupa. Njihove strategijske grupe artiljerijske i raketne su razmeštene u rejonu Dnjepropetrovska. Zatim, deo jedinica je prebačen pre neki dan u rejon Slavjanska i Kramatorska sa ciljem da spreči prodor ruskim snagama na ovom pravcu. Ali nešto su se zaboravili. Zaboravili su... Logistički deo ne može da im normalno funkcioniše jer su im jedinice odsečene od njihovih baza. U tom slučaju očekivati je i tekako dejstvo ruskih snaga i to pravcem bukvalno ili sever-jug ili jug-sever. Sve jedno, ova linija će uskoro za neki možda mjesec i pol dana, možda i dva, najkasnije, biti povezana sa jednostavnim razlogom da se što više od sadašnje linije dodira udalje ukrajinske snage i onemogući njihovo artiljerijsko i vatreno dejstvo i njihovih grupa i jedinica koje su pristigle. Gospodine Pukoviće, šef ukrajinske vojne obavještajne službe Kiril Budanov, on tvrdi da će, to jest prognozira, da će oni biti u posebno teškom položaju od sredine maja pa nadalje. Je li vi to također s tim povezujete, odnosno pošto su Rusi već stigli, ajde kažemo tako, očeretino, odatle prosto mogu da idu na Toreck, a mogu i pošto su uzeli i Novo Mihajlovku, mogu da idu ovamo prema Ugljedaru da im zađu iza leđa. Gde vi očekujete udari ili će to biti sinkronizovani udari? Oni su njima bokove njihovih jedinica, bukvalno, pogledajte, evo. Rusi napadaju trenutno i Neveljskoje, i Njetajlovo, Umanskoje su praktično skoro, Semjonovku su uzeli, Berdići su pali, Očeretino je palo. Znači praktično sve im pada. Idu sad na ovu stranu, verovatno. Kad pogledamo, mi ovdje možemo zaključiti
da se ovde radi o takozvanom klinu, prodora klinom. To znači glavne snage se upućuju tim pravcima, ovim pravcima, pomoćne snage vezuju ove kotlove, a u dubinu se ubacuju vazdušno-desantne snage koje vežu njihove glavne snage, odnosno oni su isključivo namenjeni za lociranje njihovih artiljerijskih raketnih grupa, zatim radara za osmatranje i radara za praćenje, kao i eventualne pojave, recimo, helikopterskih ili drugih jedinica, a posebno specijalnih jedinica, za koje pretpostavljamo sada da su ubačene, recimo, iz Francuske, Velike Britanije ili strani plaćenici. Otuda zaključujemo da će svesno da puste da ukrajinske snage vrše dubinske prodore, ali onda ukrajinske snage nemaju čime da obezbede krila i bokove jedinica, dolaze u nepovoljan položaj, izvlačenje je onemogućeno već snagama koje se ubacuju, dodatnim snagama, artiljerijskom i raketnom vatrom po dubini i oni će doći u situaciju da će jednostavno biti ili da moraju da se predaju ili će na drugi način to biti rešeno. Znači, sa vojničkog aspekta bit će neutralisan ili uništen. Ako može ona prva samo karta. Ako pogledamo, znači, sadašnju situaciju u celini, moje pretpostavke su sledeće. Da će Harkov neće biti napadan frontalno, nego će svi prilazi ka Harkovu biti blokirani. Oni Harkov neće rušiti, samo one objekte će rušiti. Znači, ići će se na opkoljavanje ili uzimanje u klešta. Tako je, tako je. Znači, Harkov, što se tiče Harkova, on će biti okružen, znači, opkoljen, bukvalno sa svih strana, svi putevi će biti blokirani. Jedinice za blokadu i specijalne jedinice će se ubaciti i uže prostorne delove urbanog dela, a ostale jedinice će biti najverovatnije vazdušno-desantne snage u rejonu Poltove, zatim Dnjepropetrovska i Krivog Roga. Te snage svojim povezivanjem ocecaju Harkov kompletan prema ovome delu i kod Odese. Zašto je Odesa značajna i bitna? Imamo tamo, sad ovde na ovoj karti se dovoljno ne vidi, ali imamo od Odese jugozapadno još tamo samu deltu Dunava, koja je vrlo značajna i vrlo bitna. Evo je, upravo je to. Vrlo značajna i vrlo bitna. Znači, od Černomorca, zatim ovi delovi, evo ga gde Dunav ulazi, ovo se sve zatvara, bukvalno, znači i Ren i Izjum se tuku svaki dan, kao i ovi delovi, naviše gore, od Krivog Roga, pa čak i prema Kijevu. Zašto? U toku jučerašnjeg samo dana bombardovani su delovi oko Ivano-Frankova, Lavova. Zašto? Zato što na tom prostoru su uočeni i nemački tenkovi i negde preko stotinu ovih vozila Hamera i ovih vozila koja su upućene iz Sjedinjenih Američkih Država, odnosno to su iz njihovi NATO baza. Ono što je već govoreno, da li će oni odobriti, neće onih 61 milijardu i tako dalje, moramo biti svesni da su oni već uputili i snage i sredstva. Te snage su ni manje ni više nego stigle su iz ovoga kontingenta koji je dole u Grčkoj i delom deo kontingenta je prebačen u ovu novu luku Konstancu u Rumuniji. Sada se komplikuje situacija oko Moldavije. Mi vidimo da oni žele Pridnestrovlje da se dovede u vrlo nezgodnu situaciju. Tu su ruske snage, one su ojačane, znatno. Znači, više to nije onaj kontingent od ranije, to je preko 20.000. I te snage su, naravno, u vezi sa ovim snagama koje kontrolišu. Za sada se Odesa i ovaj deo kompletan očakuje posebno interesantan. To je nekada bila vojna baza Velike Britanije. Pa i danas su tamo Britanci. Tako je. Sada ruske snage žele da zatvore brešu kompletnom postavljanjem mina, zatim drugih sredstava i onemogućavanje korišćenja brzih čamaca i podmornica na ovom prostoru kako bi mogli da kontrolišu Odesu, jer i dalje ne kontrolišu ovaj zaliv. To će značiti da Odesa prestaje da bude i ova luka za trgovinske brodove, trgovačke brodove. U svakom slučaju, imajući u vidu da se delta Dunava tuče, to je znak da se ne dozvoljava ni rekom, a kamoli ovim primorskim delovima i putevima. Zato je odavde vrlo važno
da se ima u vidu u narednom periodu, zavisno od toga koliko u Kijevu budu prihvatali ili pristanu na pregovore ili nivo pregovora, najverovatnije, ako to ne urade, da Rusi izbiju na levu obalu Dnjepra, sljedeća linija će biti najverovatnije od Odese, naviše i uključeni Kijev. Da. To je moja neka procena, zato što će najveći deo snaga sa severa, a moguće je i dejstvo snaga iz Belorusije, zavisno od razvoja situacije, a plus posebno snage iz Kurske i Belogorske oblasti. Mi znamo i na Donu, Rostov na Donu, koje su tamo snage stacionirane. Da, tamo dakle, je i štab cele operacije. Tako je. Tu će glavnu ulogu odigrati, znači sada ovi operativni pravci koje posjedaju ove četiri armije uz dodatne snage kosmičke i artiljerijsko-raketne, odnosno kosmičke snage, koje su za sada zaista nosioci udara po dubini. Pre svega, ako imate u vidu u toku samo današnjeg dana, u rejonu Krivog Roga i Dnjepropetrovska. Kod Dnjepropetrovska je otkrivena jedna baza gdje su naoružavani helikopteri, a tamo je nekada bila i jedna velika fabrika za proizvodnju raketnih sistema, recimo S-200 nekada, onaj što se koristio za PVO, a sad ga Ukrajinci koriste i za tučenje snaga po dubini, da bi na taj način. Ono što je, dozvolite samo jednoj rečenici, što je vrlo važno sada, to je da se ima u vidu razmišljanje NATO-a, ali ja mislim da to više psihološko-propagandno delovanje njihovo, o upotrebi taktičkog nuklearnog oružja. Kad govorimo i postavljamo to pitanje, ko ima najviše tog oružja u Evropi? Pa nije to ni Francuska, ni Velika Britanija, ni Italija, primjer radi, nego su to Sjedinjene Američke Države, koje te komponente, odnosno to oružje, to je ovaj 61B i sad 61B12. Znači, deo tog taktičkog nuklearnog oružja je, nažalost, korišćen i protiv naših snaga na obodu Kosova i Metohije, kad su nas onda bombardovali. To su od 0,3 pa nekada do 345 megatona. One se koriste za razbijanje veoma važnih objekata kao što su komandna mesta, centri veze, zatim artiljerijsko-raketne grupe gde su operativni centri itd. Znači, ili recimo ako se otkrije neka fabrika u kojoj se ili proizvode ili se pripremaju za proizvodnju pojedina borbena sredstva. Da. To je ono što NATO za sada planira da na taj način da do znanja navodno Ruskoj federaciji, a i osokoli, nažalost, meni je žao što ovoliko gine Ukrajinaca, zaista mi je žao, ginu i Rusi bez daljnjeg, ali u svakom slučaju neuporediv je broj žrtava na ovoj strani. Jer svakako vidimo da Rusi imaju inicijativu, imaju bolje opremljene i osposobljene jedinice, imaju bolju koordinaciju, komandovanje i rukovođenje kao krvotok svega kod njih funkcioniše fantastično. Dok s druge strane imamo probleme u Ukrajini, počevši od mobilizacije, pa preko prikupljanja obaveštajnih i bezbednosti i drugih podataka, do naoružanja i opreme koju sada imamo. Pukovniče, hvala, ajmo za trenutak da zastanemo na ovome. Pogledajmo kako su Rusi ušli u Očeretino i kakva je bila njihova reakcija. Inače su u tom mestu podigli već svoju nacionalnu trobojku. Седьмая дивизия, 33-й полк, Красноярск, привет! Победа будет за нами! Работайте, братья! Работайте, братья! Сзади этой группы висит флаг Российской Федерации. Была взята деревня Очеретино. Poštovani gledalci, sa nama večeras su u studiju još i profesor dr. Jovo Drobnjak, ekonomista. Dobro veče i advokat Goran Petronijević, Centar za obnovu međunarodnog prava. Gorane, dobro večer. Pre nego što krenemo sa razgovorom, pogledajmo izveštaj o napredovanju ruske vojske Pavela Kukuškina. Что сейчас происходит в районе Часового Яра, узнаем у военного корреспондента добровольческого корпуса Министерства обороны Павла Кукушкина. Павел, здравствуйте. Как обстановка? Обстановка, ну как здесь принято говорить, стабильно напряженная, но тем не менее инициатива на нашей стороне. Действительно, Богдановка, населенный пункт, примыкающий к Часов-Яру, к его восточным окраинам, полностью зачищена. И сейчас наши бойцы добровольческого корпуса Министерства обороны и
других подразделений. Также вот 200-я бригада отдельная мотострелковая работает в этом районе. Павел, да, продолжаем. Пропала связь. Вот мы обсуждаем значение часов Яры. Вот Влад обратил внимание, что это именно такой логистический центр, через который шло все снабжение донецкой группировки. И его освобождение было бы для нас очень важным. Абсолютно верно. Часов Яра — это очень важный пункт. И с освобождением часов Яра у нас оперативная простор открывается как на Славянско-Краматорскую группировку, так и во фланг Торецкой группировки укронацистов. Сейчас бои идут практически на подступах. Героические бойцы 98-й Ивановской дивизии ВДВ уже зацепились за восточный квартал под названием «Канал». Там продвигаются, там уже уличные бои идут. Пукунчайде вас еще, когда вы уже в залету. Da vas još pitam, američki general koji je sad u ulozi vojnog eksperta Kit Kellogg, on rekao je danas da je moguće da ova američka odobrena pomoć od 61 milijarde Ukrajini, da će zakasniti, to jest da će pre početi ruska ofanziva, prava, ne ovo ratovanje do sadašnje, nego prava ofanziva, pre nego što ta pomoć stigne u Ukrajinu. Vaše mišljenje ako može. Bradley, Hammeri, haubice, minobacači i neka specijalna oprema, to je već stiglo na teritoriju Ukrajine, ali na zapadnim granicama i na granicama Odeskog zaliva, ili bolje rečeno ovog dela između Odese i Nikopolja. I tu nastaju veliki problemi. Kako i na koji način da se distribuira do jedinica? Dakle, ako imamo u vidu činjenicu da se taj prostor tuče i da se osmatra kako satelitski, tako i sa vazduhoplovnim snagama, pre svega MIG-ovima 31 sa ruske strane i drugim kosmičkim snagama koje imaju veoma velike manevarske sposobnosti, da osmatraju i u isto vreme da lansiraju sa velike daljine veoma precizna sredstva, onda se zaista postavlja pitanje kako će ta sredstva da stignu do jedinica. Ali sada i drugi problem koji ima ukrajinske snage imaju, to je kako formirati jedinice i prebaciti na front, odnosno liniju dodira, a da te jedinice ne budu primećene i ne budu tučene. Drugo, te jedinice nemaju vazduhoplovnu podršku konkretno. Njima se sada isporučuju vazduhoplovni sistemi koji su prevaziđeni. I uz vazduhoplovni sistem šta vredi ako vi uz taj sistem nemate adekvatne rakete kojim možete da tučete protivničke rakete, pogotovo recimo ove krstareće ili balističke. A sada vidimo da najčešće koriste ruske snage, koriste recimo ove balističke rakete, a i krstareće, bogam, Iskander ponajviše radi što se tiče tog dela. A u bližoj dubini koriste, naravno, pored smerča, tornada, uragana i termobarične bombe i posebno u posljednje vreme koriste i takozvane klizne bombe koje su ranije bile nekde oko 1500 kilograma, sada su preko 3,5 do 4 hiljade. I te sa dopunskim punjenjem i krilcima sa stabilizatorima mogu da prelete, znači, od mesta lansiranja do ciljeva preko 80 km. A to znači da Rusi mogu da gađaju, recimo, sa sadašnje linije od Gorlovke, primjer radi, pa Dnjepropetrovsku mogu komotno da gađaju. To znači da avioni ostanu van domašaja ukrajinskoj PVO? Tako je. E sada, ako postavimo zaista jedno ozbiljno pitanje, ono s obzirom na ono što sam iznao vezano za pomoć NATO-a Ukrajini, moramo pomenuti i te famozne F-15, odnosno F-16 sada, za koje i oni mogu da nose, recimo, one bombe o kojima sam govorio. One su, znači, taktičke nuklearne, ali termobarične bombe. Oni mogu da nose. E sada, šta je problem? Problem je ko će da i kako i sa kog aerodroma da polete sa takvim avionima i ko će da leti, jer još posluge i avijacija u Ukrajini nisu osposobljeni za takva borbena dejstva. Recimo, Nemci imaju probleme sada, pa umjesto aviona koje su do sada imali, oni kupuju F-35 i F-16 koji jedini mogu da nose takva sredstva. Da. Pogledajmo, kako objašnjava pomenuti Kiril Budanov zašto je ukrajinska situacija teška? Що ваші прогнози базуються на закритій інформації, цифрах, документах і тому подібне. Так, я вас цитую. Про що сьогодні вам говорять ці цифри?
Дивіться, нас чекає досить важка, за нашу оцінку, важка ситуація найближчим часом. Але вона не катастрофічна, це теж треба розуміти. От, Армагеддон не відбудеться, як багато хто зараз починає казати. Ні, але проблеми з середини травня будуть. Саме про фронт ви? Я про і про фронт росіян? В тому числі. Це комплексний підхід, тому що росіяни будуть використовувати комплексний підхід. Вони проводять комплексну операцію. Не будемо ми про це з вами довго розмовляти, але це важкий період буде. Середина травня, початок червня. Мова і про внутрішню ситуацію, мова про суспільно-політичну? Все. Мова про все. Колишній головком Віктор Муженко нам в інтерв'ю говорив про те, що за 2 роки війни росіяни змінилися. У них краще вже оснащення, вони вже... Український адвокат Ростислав Кравець відкрив, що до сюди із української армії дезертирало 1 мільйон людей. Кількість осіб, які самовільно залишили військову частину, перевищує 100 тисяч. Це фактично 100 тисяч злочинів. Це не то, що там була б військова прокуратура. Просто цим, наскільки я розумію, ніхто не займається. І з цим є дуже велика проблема. Тому що потрібно бути не тільки військова прокуратура. От у нас є військова служба по порядку. Відповідно, їм треба надати повноваження проводити оперативно-розшукову діяльність. Їм треба надати повноваження повноцінного правоохоронного органу. Відповідно, треба відновити ці військові суди. Якщо у нас є, наприклад, той же Вищий антикорупційний суд. Хоча військові суди, я хочу нагадати вашим глядачам, вони були ліквідовані у зв'язку з рішенням Конституційного суду, що в Україні не можуть існувати спеціальні суди. Військові суди визнали спеціальними, що це протирічить Конституції, і відповідно їх ліквідували. Но при тому ж одночасно створили оцей Вищий антикорупційний суд з його апеляційною палатою, які також мають статус не спеціалізованого, а спеціального. Наразі питання знаходиться в Конституційному суді на розгляді, воно вже там скільки там 3, 4 чи 5 років, чи законна взагалі наявність цього суду. Нагадаю, що в інших країнах, по-моєму, в Словаччині, наявність такого суду була визнана антиконституційною, тому що він носить саме статус спеціального. І потрібно робити вже з цього висновки, чи робити окремі там військові палати в районних судах, для того, щоб це значно пришвидшило розгляд справ, пов'язаних, тим більше в Україні війна, реальна війна. Не просто воєнний стан, чи якісь там кожні 3 місяці, що продовжується президентом, а реальна війна з 2014 року. І вже в питаннях злочинів, що пов'язані з військовою службою, потрібно наводити певний лад, для того, щоб вони розслідувались швидко і ефективно, а не намагались, знову ж таки, цивільні особи, які досить далеке уявлення мають від статутів Збройних сил, регулювати це питання загальними поняттями кодексів, не включаючи безпосередньо відповідні статути до розгляду. Звините за грешку, дезертирало 100 тисяч, але то є також огромна бройка. Господине Петрунєвичу, Україна є данас увела одну нову меру. Zabranjuje svim svojim konzulatima po svetu da pružaju konzularne usluge u muškarcima koji u inostranstvu budu se obraćali ako su u godinama za služenje vojnog roka. Inače, ruski ministar odbrane Sergej Šojgu je danas rekao da Ukrajina do sada izgubila 500.000 vojnika. Verovatno nisu svi poginuli, ali izbačeni su iz stroja, što bi se reklo. Mogu li takve mere kao što je to uskraćivanje konzularne pomoći, konzularnih usluga, išta tamo rešiti? Pa vidite, ovaj kolega advokat je dao statističke podatke koji se zasnivaju na broju postupaka koji se vodi protiv ukrajinskih državljana za izbjegavanje služenja vojnog roka, odnosno izbjegavanja mobilizacije u vreme rata. To je u svim zemljama koje se nalaze u ratu ili su proglašale ratno stanje jedno od težih krivičnih dela, težih prestupa i tu se takve situacije naravno sankcionišu sa dužim vremenskim kaznama zatvora. Ne znam koliko je to sada delotvorno da se uradi, da se on zatvori i drži u zatvoru. Većina njih obično se presudi kada dođe do pravosnažnosti i do izvršenja te kazne, onda se on iz zatvora pošalja na front i ako preživi, onda će ili doslužiti ili ne doslužiti kaznu i tako dalje. Ovo što se tiče velikog broja Ukrajinaca
koji bi mogli da budu vojnici, dakle da budu vojni obveznici i da se u tim godinama, u tom rasponu koji je po sada važećem ukrajinskom zakonu, obuhvata taj korpus stanovništva. Vidimo da su i žene uključili, da sada i žene počinju da ulaze u ovaj vojne jedinice. Veliki broj Ukrajinaca izašao, više miliona Ukrajinaca otišao na zapad. I najveći deo njih je upravo iz ovih delova zapadne Ukrajine. Severne i zapadne Ukrajine. Dakle, ne tamo gde su oni morali da beže zbog borbenih dejstava. Jer znate, kada je u pitanju ovakav rat, ovako razoran rat sa obe strane, prostor na kome se odvijaju takvi sukobi je jako opasan za sve, a posebno za civilno stanovništvo. Prema tome, civilno stanovništvo nužno beži sa tog prostora. Ono se iseljava. Rusi, recimo, primenjuju i metodu preseljenja tog stanovništva. Videli ste u nekoliko navrata, recimo, kada je Herson napuštan i tako dalje, da je civilno stanovništvo, svi oni koji su hteli, oni su evakuisani sa tog prostora, jer se znalo da će se na tom prostoru odvijati ozbiljna borbena dejstva koje mogu da ugroze u velikoj meri život tih ljudi. Međutim, ovi koji su odlazili iz zapadne Ukrajine, severne Ukrajine, to su uglavnom ovi delovi koji u to vreme nisu bili zahvaćeni borbenim dejstvom. Rusija do dolaska Surovikina nije upotrebljavala, nije počinjala sa tom strategijom dubinskog dejstvovanja i na energetske objekte i na druge vojne objekte po dubini. Retko koji je gađan gore, ali to je bilo bukvalno izuzetak. Međutim, upravo iz tih delova se iselio ogroman broj ukrajinskih stanovnika i to je verovatno jedan od glavnih razloga sada nedostatka, izuzev ovoga što je i Šojgu rekao da je veliki broj vojnika izbačen iz stroja. Ova činjenica odlaska u inostranstvo je jedan od najvažnijih razloga pomanjkanja vojnih efektiva u ukrajinskoj vojsci. Da li će oni uspeti da zabranom preko diplomatsko-konsularnih predstavništava koji u zemljama, pogotovo Evropske unije i ovim drugim zemljama, jer kod nas ima, procene su da između 20 i 22.000 Ukrajinaca ima kod nas. Ima ih u Hrvatskoj puno, ima ih u Bosni, ima na ovom prostoru dosta njih. Da li će oni tom zabranom pružanja diplomatsko-konsularnih usluga, zašto inače i postoje diplomatsko-konzularna predstavništva, pogotovo u konzulati, onemogućiti njihov dalji boravak na tom prostoru i primorati ih da se vraćaju u Ukrajinu ili ne, to sad ostaje da se vidi. To zavisi prvo i od svesti tih ljudi, njihovih namera, rešenosti da se ne vraćaju i tako dalje, a zavisi će naravno i od postupanja zemlje domaćina u kojoj se nalaze. Da li će ta zemlja domaćina otkazati da kažem, gostoprimstvo takvim ljudima kojima isteknu putna dokumenta, pasoš im istekne, nemaju pasoš, nemaju boravak, nemaju posao i tako dalje. Da li će ih oni jednostavno deportovati za Ukrajinu i odakle će verovatno odmah biti prebačeni na front ili ne, to ostaje da se vidi. Ali u svakom slučaju to jeste jedan ozbiljan potencijal. Jedan ozbiljan potencijal ljudskih resursa koje se nalaze vani. Ja lično nisam uveren da će se postići veliki, da kažem, neki efekat, jer će oni učiniti sve da se ne vrate tamo. Ostalo oni nisu ni otišli da bi se vratili. Tako je. Ukrajinci su, verovatno očekivano, u Avdejevci, odlazeći, bežeći iz Avdejevke, ostavili za sebe minirana skloništa i utvrđene tačke. 8-1-8-2. Na svezi. Osorožno. Vozduh. Kako je Valentina Matvijenko, predsjednica Gornjeg doma Ruskog parlamenta, odgovorila
na pitanje može li se Ukrajina smatrati terorističkom državom ili organizacijom. А что касается признания Украины государством террористом, ну, это невозможно, потому что в международном праве нет такого понятия государство-террорист. Но государство – это ведь не только режим, это люди. Это украинцы, которые, многие из них ввели в заблуждение, многие из них, да большинство уже говорят, социологические опросы не наши, украинцы требуют остановить и сесть за стол переговоров, остановить эту войну. А вот киевский режим – это террористический режим, безусловно. Он замешан на терроре с момента кровавого государственного переворота. И это... Суть, основа этого режима, выписанного коллективным Западом вот в такой форме, в таком виде, который есть. Ведь все террористические акты, их уже большое количество на территории России, это все организовывал киевский режим, безусловно, при разработке, поддержке западных ЦРУ и других западных разведок. И кого бы я тоже признала террористической структуры, это, конечно, СБУ, непосредственные разработчики... Службы безопасности Украины. Службы безопасности Украины. Непосредственные разработчики и осуществляющие эти террористические акты, у которых нет ничего святого, ни совести, ни морали. Они не могут, что называется, там, в бою ничего сделать. Так вот, они обстреливают мирные города приграничных территорий, они убивают журналистов, они убили Дарью Дугину. Вот хотелось бы, чтобы трибунал, все-таки он состоится, рано или поздно он состоится, и чтобы вот всех этих преступников, за все их злодеяния, которые они сотворили в России, да не только в России, а, посмотрите, в Украине, инакомыслящих всех исчезают, убивают, терроризируют. Там атмосфера страха такая, что люди вообще боятся, что не то, что выйти с протестом, боятся слово сказать. Там просматриваются телефоны. И развернута такая сеть контроля над украинцами. Поэтому вот трибунал. Под трибунал всякие самые жесткие наказания. Gospodine Drobnjak, Šojgu je danas također izneo podatke da je Ukrajina do sada izgubila 22.000 dronova, 22.000, 592 borbena aviona i 270 helikoptera. A američki vojni analitičar Andrew Michta je izneo pretpostavku da Ukrajina može biti poražena pre isteka mandata Joea Bidena, znači pre novembra, 5. novembra, ajde kažemo tako, ove godine. Jel vi mislite da će to tako brzo ili, kao što Orban kaže, da će sve ipak rešavati u 2025. Pa sigurno da to, po mome mišljenju, ne može biti brzo završeno, nikako. Treba pre svega da znamo da svaki rat je posljedica nekih interesa. Nažalost, ovde su toliko veliki interesi da je to prosto neverovatno. Teško je to objasniti, teško je to i shvatiti, jer taj hegemon je imao već odavno skrojene planove, ali nije to samo sada, to teče kroz istoriju. Ako malo bolje poznajemo istoriju, onda ćemo vidjeti kakvi su to i ciljevi bili unazad 100 godina, 200 pa i 300 i tako dalje. Tako da... To ni u kome slučaju brzo ne može biti. Jeffrey Sachs je rekao otprilike sljedeće da Ukrajina će doživjeti krah, to je s jedne strane. S druge strane, kazao je da Amerika može da naštampa mnogo dolara, kao što štampaju i tako to dalje, ali ne mogu naštampati toliko tenkova, toliko raketa i tako dalje. A Elon Musk je rekao otprilike sljedeće, kaže, ovde u ovome nemaju država, Amerika pre svega, koja je predvodnik toga kolektivnog zapada, oni nemaju strategiju izlaska iz ove situacije. E sada, ako gledamo
koji su to sve skupa uzroci, odnosno ovu kao posledicu i tako to dalje. Osnovni cilj je njima bio po svaku cenu da preko Ukrajine, ne samo kao jedne veoma kvalitetne poljoprivredne i bogate zemlje sa mineralima, koja ima ni manje ni više nego 42 miliona kvadratnih kilometara obradivog zemljišta. Ne samo da zauzmu to, a ne zaboravimo da u svemu tome 17 miliona kvadratnih kilometara je preuzeo crni blok, Black Rock. Prema tome, oni to brane. To je s jedne strane. S druge strane, oni su hteli po svaku cenu na takav način da isparčaju i da zauzmu prostore ruske prostore, odnosno da razbiju Rusiju. Znamo sve kako i na koji način su to činili. A nisu baš to ni skrivali na koje načine sve žele rasparčati Rusiju da bi došli do bogatstava, rudnih bogatstava i tako dalje. Sljedeći cilj mi je bio da u svakome slučaju osujete Rusiju na izlazak na Severni pol. Činjenica je da na Severnom polu negdje oko 60% svih mogućih svjetskih potencijala, rudnih bogatstava postoji, a još su neistraženi. Od toga na Severnom polu Rusiji pripada jedan od najvećih delova. Prema tome, osnovni cilj je bio kako isprečiti dalje, to je s jedne strane, s druge strane, kako pokoriti i zauzeti Ukrajinu i iskoristiti ta bogatstva, a već se vidi kako i na koji način je to uradio veliki multimilioner, taj nekakav koji predstavlja taj američki fond, BlackRock, a onda i kako zauzeti Rusiju. Dakle, jedan je cilj tu, drugi cilj im je na Bliskom istoku. Na Bliskom istoku je činjenica da se njima tlo izmaklo ispod nogu i tako dalje. Oni hoće po svaku cenu da se tamo zadrže. A to što se tamo radi, to još uvek, ja mislim da na takav način, bez obzira na broj žrtava, ako se govori da je to oko 34.000 žrtava, ali to je zverski način ubijanja ljudi, dece i tako dalje. Tako da ako gledamo čovjeka kao ljudsko biće, ako gledamo sa te ljudske strane, a mi hrišćani ne možemo drugačije da gledamo, to je zaista neverovatno. A neverovatno je da to taj kolektivni zapad sve podržava. To je najveća tragedija. Dakle, tu su dva pravca. Jedan je pravac bio prema Rusiji i s jedne strane da rasparčaju Rusiju, s druge strane da spreče njene dalje uticaje prema Severnom polu, a treća da oni ostanu i da zauzimaju i dalje ta bogatstva na Bliskom istoku. Međutim, jedan jedini način ovde, mislim da ćemo se složiti svi da je ovo nekakav Amargedon, da je ovo borba između zla i dobra, da će u svakome slučaju s Božiju pomoć pobediti to dobro. To je sa jedne strane. A sa druge strane, u pobedi toga dobra predvodnik je u jednom predviđanju, formiranju i novoga svjetskog poretka koji se zove BRICS. BRICS koji na nekakav način treba da bude svetlonoša oslobađanja od neokolonijalizma, oslobađanja od pritisaka. To je jedna velika, na nekakav način, inicijativa za... Drobnjak, neće se Zapad tako lako pomiriti s tim. Naravno, to je proces... Neće se pomiriti, neće to biti proces jednostavan. Neće biti lak. Ali u tome pravcu se ide, ali ne zaboravimo. Uskoro se formira već kako banka, uskoro se formira i valuta. Procesi teku, trebate procese podržavati. I ne mogu se zaustaviti praktički. Ali mislim da je nemoguće zaustaviti taj slobodarski duh. Da, pokušavaju oni. Sjećate se
a i gledalci se verovatno sećaju, koliko su puta objavljivali da iranski lider Ali Hamnei samo što nije umro, teško bolestan. Pa onda, posle 2016. kad im je Erdogan nije bio po volji, onda su govorili, evo Erdogan, teško bolestan. Sad su se prebacili na Ramzana Kadirova, koji je važan Putinov saradnik i izlog sa svojom Čečenijom za islamski svet, sad tvrde da je on bolestan, ali pogledajte kako ih je sam Kadirov demantovao. Evo kako je britanski tabloid Sun povodom pada Ačeretina nacrtao moguće pravce ruskog nadiranja. Evo, videli ste ovu njihovu kartu, pričali smo zapravo, vi ste svoje viđenje iznili, ali ajde, može biti tim povodom ipak, može li se, pošto su to Britanci, može li se Britancima povodom ovakvih stvari išta posle svega što su radili verovati, a vas bih da pitam, prvi oficir Norveške, Erik Kristoffersson, je rekao, priznao zapravo da Rusija brže modernizuje svoje snage nego što su oni procenjivali da je moguće i da Rusija u vojnoj industriji mnogo brže proizvodi i više proizvodi nego sve zemlje Zapada ili NATO pakta zajedno. Ako dozvolite, njihovo viđenje ili mišljenje tog britanskog eksperta je slično onome što sam, recimo, ja govorio i što većina uvaženih mojih kolega i gostiju koji gostuju kod vas govore. Dakle, činjenica je da vi ne možete da vršite neki veliki prodor od Ugljadara pa prema Dnjepropetrovsku, nego ćete to da uradite iz Energodara, iz pravca Nikopolja, na severnom delu vezujući deo snaga Krivog Roga i naviše, ako, evo, recimo, samo oko Časnog Jara. Pogledajte, znači, govorimo, ja sam u prošloj emisiji napomenuo da Časni Jar je specifičan zato što je on u bivšem SSR-u bio jedna od najvažnijih pozadinskih baza, to se sad zove logistika. Tu, znači, imate mnogo iskopina u kojima se čuvaju intendantska, sanitetska sredstva, sredstva veze i tako dalje. I taj prostor je bukvalno natrpan sa tim sredstvima jer oni su računali Ukrajinci da ovde prilikom nadiranja ruskih snaga ovo će biti jedna velika otporna tačka i oslonac odakle će se moći snabdevati njihove jedinice, pogotovo ove prema Kupjanskom, odnosno ovom delu gore, njihova 123. 125. i sad ova jurišna treća što su ubacili nacionalne garde. Međutim, grdno su se prevarili zato što su Rusi, pogledajte, onim pravcem prema Grigorovki krenuli i vezuju delom snaga od Bogdanovke i Orehova. Ovaj deo, tako da Grigorovka je već posednuta bukvalno ne svim snagama ruskim, ali najveći deo Grigorovke je pod kontrolom ruskih snaga, pre svega obaveštan iz zviždačkih elemenata. Oni na taj način, ubacivanjem specijalnih jedinica u dubinu, sprečavaju protivniku inicijativu i preduzimanje mera blagovremenog dovođenja u očekujuće rejone i razmeštaja njihovih jedinica. To je njihov problem, najveći što se tiče Ukrajina. Da. Ruske snage su danas severno od, najkažemo, Časov Jara. Ima tamo kroz taj grad prolazi kanal Severski Donjec reka, Donbas, to je grad Donjec. Taj kanal je širok 40 metara, dole u koritu 10 metara, negde je dubine 4 metra, negde 10 metara, ali ima na severnom prilazu gradu i na južnom prilazu ima delovi tog kanala koji su pod vodom u cevima. Rusi su sa severa prešli preko tog dela kanala i ušli u sami grad. Pogledajmo, američki državni sekretar Antony Blinken
se nada i dalje da će Zapad u ovom ratu povodom Ukrajine i Ukrajini duže izdržati od Putina. Vladimir Putin thinks he can outlast us and outlast Ukraine. The message out of Capri is he can't and will not. We are determined as a G7 to continue our strong support for Ukraine. Da. Gospodine Petrinoviću, šta vi kažete za ovo o čemu govori Blinken? Pa znate šta, njihova politika je jasna. Ono što rade sada u Ukrajini sa ovom pomoći koja je konačno odobrena, oni ne pokušavaju da produže ovaj rat i ništa više. Oni su svesni toga i to više nema nikakve dileme. Čak ni kada govore na onaj propagandistički način, oni više nemaju onu oštrinu da kažu pa Ukrajina će pobediti, Ukrajina može pobediti, možda će Ukrajina pobediti. Više nema takve. Govori se isključivo o tome ako se desi da Ukrajina izgubi ili čak oni koji otvoreniji govore o tome da će Ukrajina izgubiti. Prema tome, ovo što su sada dali, što su odobrili ova sredstva, to je jedan veliki deo tih sredstava će u stvari biti samo vraćanje duga vojnoj američkoj industriji, a ne realno odlazak za popunu budžeta, za potrebe ukrajinske vojske, nabavku naoružanja i tako dalje. Uostalom, oni su njima na neki način monopolisali tu nabavku naoružanja. Oni ne mogu na sami nabaviti naoružanje. Čak Ukrajinci sada da dobiju od nekoga novac, oni ne mogu na tržištu normalno da kupe to naoružanje. Oni moraju da im isporuče to naoružanje. Jer kada naoružanje isporučuješ u ratu, onda nema pogađanja, nema cene, nema tržišta. Tu tržišna logika više ne vredi. Onda ti ja prodajem po onoj ceni po kojoj ja hoću da ti prodam, a ne po ceni koja je tržišna i koja će recimo biti, ne znam, u Jordanu ili negde na tim tržnicama gde postoji velike tržnice oružje. Dakle, oružje, što se tiče Ukrajine, oni tržišnu cenu mogu da postignu jedino kad deo tog oružja što su redovno činili prethodno, deo tog oružja iznesu na tržište, prodaju po nekim privatnim varijantama i stavljaju u privatne džepove, što se naravno i u Americi postavilo kao pitanje i to je bila jedna od tema za neodobravanje ove pomoći. Lično mislim da je ova pomoć odobrena zbog toga što je predizborna kampanja, što i taj suverenistički deo, odnosno republikanska stranka, i ovaj globalistički deo, to jest demokratska stranka, su svesne da bez finansijske pomoći tog vojnog dela njihovih kompanija, ni jedni ni drugi neće imati dovoljno sredstava da završe tu kampanju, odnosno da dođu do tog konca. A posebno mislim da je zamka bila da se veže ova pomoć koja je data Ukrajini, da se veže sa onim što je dato Izraelu. Pa se to u paketu svelo. A onda su uspeli tu da proguraju malo i da proguraju ono što se daje tamo na istok. Tako da, lično mislim da je ovo jedna, ajte da kažem, retroaktivna pomoć. Ja mislim da je ovo u velikoj meri potrošeno. I na oružanju, a i u novcu. Da, moguće sasvim. Pogledajmo, ukrajinski predsjednik Vladimir Zelenski govori s jedne strane da treba respektovati činjenicu da Rusija pobeđivala u ratovima, ali ima svoje ali na to. Istorija s bagatma konfliktami po svijetu, jih istorija u Rusiji, vona spracovala. I pitanje zaraz u peredsvitom stojить, jak зупинити це. Не тільки війну в Україні, як зупиняти інші конфлікти. Як спрацювала вона на користь Росії. І якщо вся увага була на Україні спочатку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це було так, і тому і тиск на Росію був повний, починаючи від політичних закликів, медійних. Господин Дробняк, західні медії пишуть, да є ову помочь Зеленський тражує і добіо, обіцяючи на єсен нову офензиву, українську офензиву. Але, наводно, му є Столтенберг, чак і явно рекав, да, добіть ще помоч, але війники koji će ginuti, morate nađete sami. Ja bih samo kazao sljedeće na ovo što je rekao Zelenski. Rusija je pobedila Napoleona, pobedila je Hitlera.
Rusija će i u ovom ratu da pobedi, iako su već koncentrisane snage, čak se negde piše u neki ovaj listovi da je oko 300.000 vojnika negde oko ruskih granica. Nezavisno od toga, ja mislim da će ipak na nekakav način proraditi svest ili bolje rečeno strah da oni ne smeju direktno da uđu kao oni mogu slati pojedince i tako, pojedine grupe, logistiku neku pružati, ali moje mišljenje da oni direktno ne smiju da udare na Rusiju, jer će im biti ono isto što je bilo sa Hitlerom i sa Napoleonom. Da. Visoki komesar Evropske unije za diplomatiju i bezbednost, Josep Borelj, agituje naravno kao i ostali da se Ukrajina naoružava, ali kaže to treba da obezbede zemlje članice Evropske unije jer Brisel kao Brisel nema oružja. We need more ammunition, we need more launchers, but the launchers without the interceptors is like a cannon, like a gun without ammunition. We need both. We need to supply interceptors to the batteries that they already have and increase the number of batteries. And let's see what the member states are able to supply. Because in Brussels, we don't have it. It's the member states who have it. We have been asking all member states to do whatever they can in order to increase the air defense capacity of Ukraine. Ruski politikolog Jelena Suponjina ukazuje da se Zapad povodom Ukrajine i dalje kuraži, ali da se pogubio. Агония, истерика, явка с повинной. Вот согласны с такой формулировкой? Поэтому, собственно, вот они себя так ведут. Вполне, потому что видно, что страны Запада в растерянности. Как бы они ни хорохорились, но они в растерянности. И то, что в Конгрессе уже более чем полгода не могут разобраться с финансированием вопросов безопасности, как раз из-за того, что там возникла Украина, это тоже показатель растерянности, дискуссии и отсутствия стратегического видения. Они думали, что вот быстро у них получится с Россией так вот разобраться. Хотя я читаю сейчас, ну, много читаю, естественно, как и вы тоже, да, западных политологов. Они говорят, что они, у них не было даже иллюзий насчет военной стороны. Они понимали превосходство России. Они на что рассчитывали? Они рассчитывали, что внутри дрогнет. Они рассчитывали, что экономика повалится. И вот здесь они просчитались. Когда они начали вводить вот эти вот бесконечные санкции, они увидели, что на самом деле санкции не работают. Значит, таким образом ты не сможешь заставить Россию изменить свою позицию, допустим, там на украинском направлении. Тогда зачем еще больше эскалировать эту ситуацию? Может быть, нужно было как-то по-хитрому, как говорится, договориться там или предложить что-то? Но нет же, они же продолжают заниматься вот тем, чем они занимаются. Что за логика? Как раз тот факт, что санкции не работают, и больше всего повергло их в растерянность. А логика инерционная. Логика такова, что они не могут придумать альтернативы. Так. И логика еще в том, что может многое изменится в каждой из отдельных стран. И они пока в режиме ожидания. Они сейчас не готовы менять свою политику. В Великобритании осенью до конца года должны выборы состояться. В Америке выборы должны состояться. И здесь не до стратегии. Они продолжают прежнюю линию и рассчитывают, что, может быть, что-то как-то само по себе рассосется и изменится, но это еще слабость, собственно, западных элит. Они не могут выстроить линию поведения. Удивительная совершенно история, да, удивительная. Супонина его указывает, да, су и пред Британией, и пред Америком избор, и не само в Британии и Америке, али британский премьер Риши Сунак je danas objavio da njegova zemlja svoju vojnu industriju prevodi u ratni režim. U ratni režim. Da. A Sergej Šojgu je također danas rekao da NATO oko granica Rusije, znači ovih zapadnih granica, drži trenutno 33.000 vojnika, 300 tenkova i 800 drugih oklopnih vozila. Gospodine pukovniče, hoće li se oni ipak suzdržati ili će se možda u tim svojim izbornim godinama
upustiti u avanture koje će onda pokvariti sve izborne šanse tamo svima. Sunak se inače ljulja, Bajdenove šanse da bude ponovo izabran su problematične i bez poraza u Ukrajini. Šta vi kažete? Zašto Velika Britanija sad bi pa prelazila na neku ratnu proizvodnju kad ona nije u ratu? Znači, jedan od dokaza je da psihološko propagandno delovanje, zašto inače NATO ima namenjene snage za to, to su znači jedinice koje isključivo imaju za cilj plasiranje straha i plasiranje neistina radi dovođenja u zabludu protivničke strane. Jedan od elemenata je i izjava gospodina Sunaka. Dakle, po mom mišljenju, Ukrajina je samo poligon na kome se sukobljava NATO s jedne strane i Ruska federacija sa druge strane. Pobedu NATO-a na ovom prostoru, ili bolje rečeno, kako oni kažu, Ukrajine sada, može biti samo onog momenta pobeda kada na ukrajinsko tle dođu NATO snage kompletne. One zato nemaju snaga, nemaju sredstava i nemaju volje, nemaju odluke, nemaju konsenzusa. Dakle, to je jedna posebna formacija koja sebe proglašava nekom evropskom bezbednosnom strukturom, a u stvari vidimo da njihovi interesi zadiru daleko po celom svetu. Šta se sada dešava samo ako pogledamo oko Izraela, odnosno na Bliskom Srednjem Istoku, pa Eurazijskom delu, oko Kine i tako dalje, onda nam je potpuno jasno kakva im je politika. Dakle, ovo je jako čudno. Čudna jedna izjava i kaže vam, više služi u psihološko propagandno delovanje da će Velika Britanija preći na ratni režim. Ajdemo da sad govorimo o tome. Ruska federacija je prešla zaista na režim ratnog i života i rada i proizvodnje i svega. To je i sasvim normalno ako imamo u vidu da je Ruska federacija u sukobu ili u ratu sa Ukrajinom. I Ukrajina bi trebalo da je prešla odavno na isto tako ratnu proizvodnju i ratnu organizaciju, ali nažalost mi vidimo da Ukrajina ima puno, puno problema jer jednostavno se nisu oslonili na svoje resurse, nego se oslonili na resurse NATO-a, koji sada neće da im isporučuje sofisticiranu tehniku. Ja sada slušam ono što ste malo pre vi posebno naglasili izjavu gospodina Borelja. Mislim da nije smešno, bilo bi tužno. Njegove izjave su kontradiktorne u svakom pogledu. Koje su to rakete i sistemi koji mogu da spreče dejstvo ruskih kosmičkih i raketnih snaga, koje su najsavremenije i najbolje opremljene na svetu? Ja ne navijam ni za koga, ali to je jedna činjenica. Vi kad pogledate... Izvinite, danas je Šojgu rekao da Rusija uvodi u upotrebu dve modifikacije sistema S-500. To su protiv... Ali kažemo, kosmički protivraketni sistemi. To su već rakete dometa preko 100 km po visini. To znači da svi ti sateliti koji su u toj orbitalnom delu oko Zemlje služe po najviše za... Na niskim orbitama. Tako je. I imate, recimo sada, imate masu Iskandera koji ovog momenta, dok mi sedimo ovde, oni lete oko Zemlje. I oni svakog momenta mogu, u zavisnosti od toga gde da se iskoriste, da se, recimo, usmere tamo i upotrebe. Mislite verovatno na avangarde, ne na Iskandere? Pa i imate najnoviji deo Iskandera, znate, najnoviji deo Iskandera, koji nosi određeno nuklearno oružje, dakle, ono taktičke namene, dakle, Iskandere, govorimo o Iskanderima, a avangard je nešto sasvim drugo, to će da se koristi, ne daj Bože, u slučaju zaista ozbiljnog ugrožavanja, recimo, teritorijalne strukture ili teritorijalne održivosti Ruske federacije. Prema tome, mi sada u ovome ratu ovde vidimo taktiku upotrebe, pogotovo sredstava za osmatranje iz vazdušnog prostora, uključno bespilotne letelice, od dronova preko helikoptera i tako dalje, i vidimo kolike su njihove prednosti i nedostaci. Ali svuda je glavni i odgovorni ljudski faktor. Čovek je taj koji celim sistemom upravlja. Ukoliko nemate obučene, sposobne ljude, šta vredi ova oprema koja dolazi sa zapada? Vi morate imati formiranu jedinicu u kojoj se tačno zna ko šta radi, ko je zašto opredeljen i ko je zašto osposobljen. Ta jedinica mora u skladu sa ciljem, planom razvoja tih jedinica, zatim idejom manevra i zadacima, da dejstvuje. Imamo problem, vidite, kod ukrajinskih snaga da nema koordinacije u dejstvima, da je haotično
хаотично и да се огромен број луѓи предаје. Господине Добњак, поводом свега овога што се догаѓа, мађарски шеф дипломатије Петер Сијарто је рекао да се Европска унија спрема за светски рат и да то треба бити заустављено. Светски рат. Додао је постоје и НАТО и Америка да се за то исто спрема, али је апострофирао Европску унију. Pre svega, Evropska unija, treba da znamo da je Evropska unija jednostavno u kolonijalnom odnosu jednog velikog hegemona. I prema tome, taj hegemon kako odluči, tako će biti. U svakodnevnoj upotrebi imamo tu situaciju i kažemo ko će u Americi pobediti, da li će pobediti ovo, da je to zbog ovoga i zbog onoga. Prema tome trebamo razumeti tu situaciju koja je tamo, bez obzira kogod pobedio, tamo ostaje duboka država, kako je nazivaju, ona je ta. A tamo je samo sukob dva profila kapitala. To su dva kapitala. Jednoga predvodi ovaj ostareli, ajde da ne kažem drugačije, Biden. To je pretežno jevrejski kapital i ovaj drugi pretežno industrijski kapital koga predvodi ovaj republikanac. Ništa taj republikanac neće biti bolji sutra ako dođe na vlast od ovoga, već obratno. On će biti puno veća opasnost zato što on kaže Amerika ispred svih. Njega interesuju njegovi interesi, interesi Amerike, a Amerika do danas nije nikada ratovala na svojoj teritoriji. Ona je od njenog postojanja 247 godina, samo 22 godine nije bila u ratu, ali je ratovala sve na tuđim teritorijama. Amerika je na tome se održavala. Prema tome, ona u funkciji njenom je i taj celokupni NATO i celokupni taj takozvani kolektivni zapad. A Evropska unija, na veliku žalost, je u jednom kolonijalnom odnosu i vidimo celokupnu situaciju. Ako pogledamo recesije evropskih zemalja, koje su i kakve su, prema tome, prvi put u istoriji Nemačka ima recesiju od 0,8%. Ipak, hvala Bogu, Rusija ima rast u prošloj godini, pored svih mogućih izdataka, pored svih muka koje ima, ima rast ekonomije i ona je peta ekonomija sveta sa 3,6%. Prema tome, ova situacija u koju je dovedena Rusija je u stvari motivisala Rusiju i ruski narod da izvrši preorientaciju svoje proizvodnje, svoga poslovanja, preorientaciju tržišnih odnosa i tržišnih prostora. I to je motivisalo da koristi sve svoje umne ljudske te resurse, a i prirodne. Dakle, nadamo se da će u narednom periodu da ipak Rusija raste i zajedno sa Kinom i ostalim zemljama, da će taj BRICS biti jedna svetla tačka budućnosti ove civilizacije. Već je sada jasno, to čak ni u Americi ne kriju, da veći deo novca koji je odobren kao pomoć Ukrajini ostaje u Americi. Most of these dollars are really an investment in America, in our defense industrial base. We will... Radikalna Trumpova, kako kažem, simpatizerka, congresswoman, Marjorie Taylor Greene, je predsjednika, to je spikera donjeg doma američkog kongresa, Mike Johnsona, nazvala izdajnikom zbog toga što je stavio na glasanje tu 61 milijardu. Mike Johnson has betrayed America. He's betrayed Republican voters. Under his leadership, he's passed the Democrat agenda, passed the Biden administration's policies and a party leadership. Mike Johnson's speakership is over. He needs to do the right thing to resign and allow us to move forward in a controlled process. Yeah. If he doesn't do so, he will be vacated. Gospodine Petroneviću, da na neki način nastavimo ovu temu sa vama. Sada su i brojke što se tiče toga šta ne ide u Ukrajinu postale potpuno jasne. 21 milijarda ostaje u Americi za popunu arsenala njihovih oružja koje su već dali Ukrajini.
11 milijardi za takozvane američke tekuće vojne operacije, gde, možda u Ukrajini opet ili ko zna gde, i 14 milijardi za američko novo naoružanje, Ukrajini će ići staro. Znači, za Ukrajinu ostaje 15 milijardi, od toga 7 milijardi za popunu budžeta. Znači, ostaje 8 za neko naoružavanje Ukrajine realno. Vidite, pored ovoga što smo, da ne kažem, predvideli, ali nije bilo ni teško razmišljanje doći do takve situacije da ovo sigurno neće ići Ukrajini sve. Imajući u vidu ono što je bitno Sjedinjene Američke Države za popunu njihovog vojno-industrijskog kompleksa, odnosno do finansiranja njihovih potreba. Ovde mislim da je jako važna jedna stvar, a to je da Sjedinjene Američke Države predstavljaju svetu kao da oni poklanjaju sve to Ukrajinu. Kao da je to donacija. Da. A to je sve prodaja. I to po skupljoj ceni. A u ovom slučaju najskupljoj ceni, jer ljudski život je najskuplja cena. Znate, oni sa tom opremom, sa tim naoružanjem koji skuplo naplate u zemlji koju će uzimati od Ukrajine i za koju planiraju možda, ako je ostane, a jednim delom su i uzeli, pa sada na taj način plaćaju, oružjem plaćaju taj deo i tako dalje, pokušavaju da na neki način nadoknade ono što duguju Ukrajini. Sjedinjene Američke Države su zarobljena država. Oni su zarobljena država, ideološki zarobljena država od neoliberalnog globalističkog dela oličenog u krupnim kompanijama. Tako je. Ili grupacijama krupnog kapitala. Pre svega mislim na vojno-industrijski kompleks, zatim farmaceutski kompleks i bankarski. Dakle, to nema nikakve sumnje. Demokratska stranka, ideološki sa aspekta svoje ideologije, ne verujem da učestvuje više u 10% u formiranju spoljne politike. Tu rade upravo kompanije, odnosno duboka država, taj levi deo duboke države američke, deep state-a, odnosno krupni kapital koji se među njima nalazi. Ono gde se ja možda ne bih složio sa vama, odnosno stavio bih jednu tezu koja je za razmišljanje. A to je teza koju smo ranije sa pravom eksploatisali, da je američka spoljna politika stabilna i da se ona ne menja brzo. Vidite, sve do pojave Trumpa, a Trump je jedna najava suverenizma u Americi, nije bilo takve podele, niti u okviru duboke države, ni u okviru američkog društva. Od tog momenta nadalje ta podela je vidljiva. Ja sam tada, malo se šaleći, a malo i uzbilji, mojim prijateljima u Americi, kad se to počelo događati, a posebno kad je Trump izgubio i kad se desilo ono što se desilo, ili pokradeni izbori u najvećoj meri, kako veliki broj Amerikanaca veruje, njima rekao sve ok, nije važno što ste izgubili, nisu Trumpisti inače, nije važno što ste izgubili izbore, dobili ste višepartijski sistem, ja vam na tome čestitam. Jer to je prvi trenutak posle 40 godina da Sjedinjene Američke Države imaju dve različite ideološke opcije koje vrlo lako mogu da se suprotstave čak i do sukoba. Prema tome, kada je u pitanju promena, a u ovom slučaju promena suverenisti da zamene globaliste, odnosno da dođe ova, oni su oličeni sada u republikanskoj stranci, da kažem u toj čaurusu, u toj formisu, u tom celofanusu, mislim da njihova ideologija je mnogo različitija od ideologije neoliberalnog globalizma i u tom pravcu možemo, ja lično mislim, očekivati i ozbiljnije, brže promene. Ranije promjena nije bilo jer su i jedna i druga partijska opcija, bilo je to ekscesa kao što ona Čajanke, ne znam ko se pojavljivao i tako dalje, ali uglavnom demokratska i republikanska, u 98% imala istu spoljnu politiku. I zato nije bilo promjena. Nije to konstanta američke spoljne politike, već ideološko jedinstvo njihovih partija. Tačnije, oni nisu imali različite partije, nisu imali jednu partiju, različite ljude. I različite interese tih ljudi i različite interese kapitala koji stoji iza tih partija. Amerikanci su zakon o pomoći Ukrajini i Izraelu izglasali 20. aprila na Hitlerov rođendan. Neki već ukazuju da ta podudarnost nije slučajna, kao što verovatno nije ni slučajno što su istog dana doneli zakon koji omogućava oduzimanje ruske i državne i privatne imovine i taj zakon su nazvali
мир 21. века помоћу силе. Али ево шта о томе каже Такер Карлсон. So alongside this, the House advanced legislation that would allow Biden to place frozen Russian assets in a special slush fund specifically for Ukraine. That'd be $8 billion worth of material the U.S. government just stole from Russian citizens without a trial. We don't like you, we're taking it. That money currently sits in U.S. bank accounts. And it's possible, not to be cynical, that all of this money is being sent to Ukraine because it's much easier for our ruling class to steal once it's offshore. Dekan jednog američkog fakulteta, Joseph Siracusa, govori ono što i mi govorimo u ovom studiju, da 61 milijarda na ovaj način data Ukrajini neće promeniti ništa. I'm afraid $61 billion won't change the direction of the way the war is going in Ukraine. Look, Ukraine is going to lose this war. It's a nation, started out as a nation of 44 million people. 10 million people went to different countries to hang out. And, you know, Russia has 149 million people in 11 time zones. They were never going to beat them. They're just never going to beat them that way. And so they did the best they could. They fight very heroically. And I think the American Congress has come up with this a massive amount of monies in order to sort of salve their consciences a little bit and to avoid the claims around election time that who lost Ukraine. We really should be spending a little more time on some kind of diplomatic solution and stop the killing. The Ukrainians are losing about 30,000 men a month, and that's the problem, Kenny. They've run out of manpower. I mean, they're having trouble recruiting. The average age of the soldier in Ukraine is 43 years old, for goodness sake. And the Russians have come up with 500,000 recruits this year. The Ukrainians cannot. It's just a matter of statistics now and probability. I mean, Ukraine is going to lose the war. They'll still be able to retain a large part of their country. But I think the American government has come a little too late to this. Yeah. Neki u Americi već pišu, procenjuju da su ove milijarde, verovatno poslednje milijarde koje će Ukrajina dobiti, pa evo, i na ovaj način na koji dobija. A američki vojni analitičar Harrison Kass procenjuje da zapravo to što se otezalo sa dodelom tih 61 milijarde, da to nije primarni razlog svađe između republikanaca i demokrata, nego to što su se i jedni i drugi, i Pentagon i Bela kuća, razočarali u režim Zelenskog i u mogućnosti Ukrajine da dobije rat protiv Rusije. Ja kao vojnik vidim da će te pare otići da bi oni isplatili penzije, one koje ne plaćaju već dve godine, da bi onu crkavicu dali borcima koji su im na ratištu, na linijama fronta, koji ne mogu da obezbede egzistenciju za svoju porodicu. Oteti su bukvalno iz svojih kuća i dvorišta ili su uhapšeni na pograničnim područjima, recimo Poljske, Litvanije, Estonije, Letonije. I kao takvi, bez obzira na godine starosti, poslati su na liniju fronta. Zaista se postavlja pitanje. Kad nekome odobravate budžet u ratnim uslovima, šta će neko da uradi sa tim budžetom? Mora da pokriva onaj socijalni problem. Ne pokriva ratni problem. A taj socijalni problem je izgleda čuvanje tog socijalnog mira ili jačanja nekog takozvanog motivacionog elementa kod ukrajinskih vojnika. Kako i na koji način? Pa jednostavno se kaže čoveku, sad ćete biti upućeni na liniju fronta, ne brinite ništa, tamo imate sanitetsko zbrinjavanje, imate lekare, tamo imate naoružanje i opremu, sve što vam treba. Vaše je da odete, vi ćete raditi u pozadinskom delu. A on se nađe u Golovci, on se nađe na Kupjanskom pravcu, gde su oklopno mehanizovane jedinice, gde oko njega prska na sve strane i tutnjava od helikoptera, od ubojnih sredstava, a mora da nauči da postavi ili ukloni minu, a ne zna, mora da pruži prvu pomoć, a ne zna, mora da gađa onim snajperom ili puškom, a ne zna, ne zna da se kreće, osnovu taktike, vatrene i druge obuke nije prošao. Vi ste tog čoveka bukvalno žrtvovali. Takvih ljudi je na hiljade. Ono što je gospodin Šojgu izneo,
To je jedan preliminarni podatak i vi ste pomenuli da sad to se svodi na neku statistiku, zaista žalosnu jednu statistiku u kojoj do ovog rata, po mom mišljenju, nije trebalo doći, ali neko je to gurao da Ukrajina bude neko poligon na kome će da se vidi koliko je zaista NATO sposoban da ostvari svoje projekcije, svoga širenja itd. I žrtva je Ukrajina. Dakle, ako je do sada, po nekim procenama, preko 500.000 vojnika na ukrajinskoj strani izgubilo život, onda uzmite u obzir koliko je nepovratnih gubitaka. To je preko 1,5 do 2. To su oni koji su ranjeni, teško onesposobljeni u psihološkom i u emocionalnom smislu, i ti ljudi su neiskorišćeni. Bukvalno ne možete ih upotrebiti nigde. Šta ćemo sa tim ljudima? Šta ćemo sa onima koji su prebegli ili se dovode na liniju fronta pod silom pritiska ili, bolje rečeno, uslovljavanja i tako dalje? Ukrajinci nemaju baš neki, pukovniče, preveliki problem s tim. Juče se pojavio podatak da su jednog čoveka sa epilepsijom, i to ono, dijagnoza višegodišnja, mobilisali i poslali na front. A da. Pa ono što sam vam upravo rekao, vi da biste čoveka osposobili i da ga pošaljete na izvršenje borbenog zadatka, da li je, bez obzira da li je u vojnim ili u policijskim ili bezbednostnim nekim drugim strukturama, taj čovek mora biti u psihičkom, fizičkom, intelektualnom i svakom drugom pogledu sposoban da nešto izvršava. Znači, vrše se određene provere, vrše se psihofizičke, vrše se medicinske provere i merenja od osnovnih elemenata, kako radi kardiorespiratorni sistem, kako mu rade moždane ćelije i tako dalje, da biste vi čoveka uputili na izvršenje zadatka. Ali sad se postavlja drugo pitanje. Oni nemaju dovoljno, Ukrajinci sada nemaju dovoljno mobilnih jedinica, posebno opremljenih i osposobljenih za ove zadatke koji sada treba da izvršavaju na liniji fronta, upravo na težištima, posebno na Kupjanskom pravcu i na Limanskom pravcu, jer tu se stežu klešta koja će po izbijanju prema Kramatorsku i Slavjansku otvoriti ruskim snagama put preko Sumija iz severa i odavde preko ovoga dela, i oni će izbiti vrlo brzo u rejon Harkova. Dakle, samim opkoljavanjem Harkova, ono što sam na početku rekao, vi dovodite njih u situaciju da će svoje snage povlačiti po dubini, ali tamo će biti sprečene oko Poltove, i tako ćemo doći u situaciju da upravo ovo što i Britanci pretpostavljaju, a i što mi stalno govorimo i ponavljamo jedno te isto, da je upravo taj dijapazon prelaska preko reke Dnjepar na zapad i jugozapad osnovni element da bi Rusija mogla da pomeri liniju fronta i da joj sa dalekometnim sredstvima koja dobija Ukrajina sa zapada ne mogu gađati prednju liniju odbrane, a pogotovo po dubini civilne objekte, pogotovo u Kurskoj i Belgorodskoj oblasti. Da. Vladimir Zelenski na neki način diskredituje sve zemlje koje ne pružaju vojnu pomoć Ukrajini, tvrdi da je to samo zato što se plaše Rusije. Vlažaju tako. I ako krajine не допомагають своїми силами, а повітряними або будь-якими Україні, тому що бояться, що буде війна з Росією, це говорить про те, що вони реально бояться Росії. І якщо країни роблять таку допомогу для Ізраїлю, це говорить про те, що вони впевнені, що не буде війни з Іраном. І в цьому цинізм ситуації. Тому що якщо вони впевнені в цьому, що не буде з Іраном, тому я вважаю, що тут і є от та неприємний той момент, неприємний, що є якась закулісна гра. Сергій Лавров є говорив о обседнутості Запада поразом Росії і о ризику збіяння нуклеарного рата. Сьогодні США і їх натовські сателіти по-прежнему одержимы идеей нанести России стратегическое поражение, готовы и далее сдерживать нашу страну, что называется, до последнего украинца. При этом западники опасно балансируют на грани прямого военного столкновения ядерных держав, что чревато катастрофическими последствиями. Особое беспокойство вызывает тот факт, что именно тройка западных ядерных государств в числе ключевых спонсоров преступного киевского режима, главных инициаторов различных провокационных шагов.
Видим в этом серьезные стратегические риски, ведущие к повышению уровня ядерной опасности. Господин Дробняк, Япон и управо одобрил Украине 12 миллиардов долларов помощи, чак и мало выше, еще 100 миллионов преку тога. А как се то спая са чиненцом, да је последња анкета у Польској, која је врло на украинској страни, врло русофобична, показала да 80% анкетираних мисли лоше у Русији, али да је само 10% спремно да иде у рад за Украину против Русије? Потом вам кажем, моје мишљење да што су они русофобични, to nije ništa novo, to znamo mi već i od ranije. A što se tiče da je mali broj spreman da ide u rat sa Rusijom, i to je sasvim logično, jer znaju šta bi ih snašlo. Dakle, tu je jedna velika logika. A što se tiče Japana, što je odobrio ta sredstva, Japan je još uvek, iako je pretrpio to što je pretrpio u toku Drugog svjetskog rata, on je pod patronatom hegemona, i on to radi onako kako mu ovi narede. Na isti način, pošto je u velikom delu sveta, kao i celoj Evropi, napravljen jedan celokupni politički inženjering koji je pod kapom hegemona, oni se moraju tako da ponašaju. I budimo mi veoma realni da je to činjenica sljedeća. Sve do neke nove promene, novoga svjetskog poretka, to će trajati. A izgradnja novog svjetskog poretka, o kome već sam govorio, ne može tako brzo, to nije šalter, da se okrene. A nadamo se da će taj BRICS u svakom slučaju da napreduje, jer sa ovih postojećih sada 10 zemalja treba da imamo u vidu da je tamo negdje oko 40% ukupne industrijske proizvodnje, oko 40% brutodruštvenog proizvoda, da je negdje 50% hrane, proizvodnje hrane, 80% energenata. Dakle, u svakom slučaju bit će sve veće i veće priključenje tome BRICS-u, posebno zemalja Afrike. Afrika vidi, pomalo se osvešćuje i vidi jednu jedinu šansu da dođe jednoga dana do ekonomskih, kulturnih i političkih sloboda u tome novome svjetskom poretku, u tome BRICS. Gospodine Pitronijeviću, pukovnik McGregor, Douglas McGregor, koji je bio i savjetnik šefa Pentagona, povodom ovih 61 milijarde koje je odobreno Ukrajini, izvodi zaključak da je to dokaz da su oni koji su sada na vlasti u Vašingtonu rusko-američke odnose, njihovo poboljšanje, proglasili za mrtve. Proglasili mrtvim, ja? Mrtvima, da. Dobro, čao, dobro. Pa sad, vidite, ja nisam sklon da verujem da se poremećeni međunarodni odnosi ili bilateralni odnosi između dvaju zemalja, pa čak i do ove mere do koje su poremećeni odnosi Sjedinjenih Američkih Država i Ruske Federacije, trajno poremećeni. To su odnosi dve velike sile, u svakom slučaju. Jedne u padu, druge u usponu. One se još nisu srele na toj klackalici ravnoteže, ono što je bilo nekada između Sovjetskog saveza i Zapada, u vreme Varšavskog pakta i s jedne i NATO pakta s druge strane, ali je tendencija rasta moći Rusije sa jedne i tendencija opadanja Sjedinjenih Američkih Država s druge strane. Veoma su oprezni ti potezi koji jedni i drugi vuku, bez obzira na ove, rekao bih, u javnosti nekakve bljeske tih nekakvih njihovih razmišljanja, možda više i provokacije, rekao bih, nego što su to realna činjenja. Činjenica da Sjedinjene Američke Države preko NATO učestvuju u ratu. I to nije sporno. Dakle, to nije sporno. Ja mislim da više to niko ne sume. Mi smo to od početka govorili ovde, da je to nemoguće i tako dalje. Međutim, lično mislim da Sjedinjene Američke Države nisu spremne da kopneno, odnosno trupama, ljudstvom, uđu u taj sukob. Pa čak i u situaciji,
Evo, ja ću sad ustvrditi jednu tezu postaviti. Pa čak i u situaciji da dođe do proširenja sukoba, o čemu se govori na zapadu. Znate, sad se o Rusiji govori kao što su Rimljani plašili svoju decu Hanibalom. Rusija je pred vratima, Rusija će vam doći i tako dalje. Ja lično mislim da Sjedinjene Američke Države se umešati na onaj, kako bih rekao, pravi, realan način, ljudstvom, tehnikom i svim onim sredstvima kojima raspolažu, kao što su recimo pred kraj Drugog svjetskog rata se nepotrebno umešali, jer nisu ni trebali da se umešaju tada. Oni su spašavali, isprečavali i zaprečavali da Crvena armija ne pregazi Evropu, što je trebala da uradi, naravno, imajući u vidu da je cela Evropa bila protivnik tada i neprijatelj pod Hitlerom. Oni to nisu i ne bi učinili, po mojoj proceni, čak iako budu u pitanju još jedan kontingent zemalja bivšeg Varšavskog pakta. Čitav taj deo Varšavskog pakta bivšeg, znači Letonija, Estonija, Litvanija, zatim Poljska, Češka, Slovačka, Mađari su sad na drugom kursu, pa ih ne bi uzimao za primer, ali recimo Rumunija, koja je tu na udaru i koja ne može da se odupre dopremanju i razmeštanju čak i nuklearnih projektila na svojoj teritoriji, lično mislim da oni do te linije ne bi reagovali. Dakle, i samo aktiviranje člana 5 NATO-a ne bi se u punoj meri aktivirao, već bi se to opet radilo sa nekim modifikacijama ovakvog posrednog ili proksi rata. Ono čega se, izvinjam se samo još jednu stvar, ono čega se ja pribojavam, Amerikanci guraju, znači Sjedinjene Američke Države guraju druge da šalju trupe. Evo vidite, guraju Francuze da šalju trupe. Zatim, javna je tajna da je već jedan kontingent od nekoliko stotina Albanaca među njima i 120 sa Kosova već tamo. Zatim ima drugih manjih zemalja koje oni sada ucenjuju raznim interesima koje će podržati i tako dalje, koje će gurati tamo. Sve to neodoljivo liči na ponašanje Hitlera u vreme Drugog svjetskog rata. Pogledajte samo statistički koliko je Nemaca bilo od ukupnih snaga koje su bile na teritoriji Sovjetskog saveza. Evo recimo samo oko opsade Stalingrada. Pa ćete videti da je najveći deo kontingenta tih nemačkih snaga su ratovale za Nemačku i za fašističku Nemačku, bili su upravo Rumuni, Poljaci, Česi, Slovaci, iz zapadne Evrope, Hrvati, naši odavde muslimani, Albanci itd. Francuza je više ratovalo za Hitlera nego pod De Gaulle. Francuza je više bilo na istočnom frontu nego ovamo. Ali pogledajmo sada kako se Zelenski opet žali, kako to čine sa zapada za Izrael ono što neće za njegovu Ukrajinu. Čestno, ja tak među nami в шоці від того, що відбулося після ударів Ірану по Ізраїлю. Я в шоці, як спрацювали союзники. Спочатку це був дуже позитивний реакція, і вона так і є, і слава Богу, там люди живі, там є жертви, але вони невеликі, передусім, в будь-якому випадку, мої співчуття. Але, тим не менш, давайте дивитись справедливо, союзники допомогли незалежності від країн. Незалежності від того, що Ізраїль не є країною НАТО, незалежності від того, що я не бачив дуже серйозний, потужний документ між Францією і Ізраїлем, як, наприклад, між Сполученими Штатами і Ізраїлем, або союзницький документ країн НАТО з Ізраїлем, такий потужний. Тобто ми просто побачили, як армії, пілоти і зброя кількох союзницьких держав знищила 99% всього того, що летіло на голову ізраїльтянам з Ірану. Ось що ми з вами побачили. І чому я був в шоці? А саме тому, що не так з нами, що не так з українцями. Predsjednik Ірана Ебрахім Раїсі je upozorio Ізраїл da може nestati ako ponovo udari na njegovu zemlju. A evo šta je još rekao. Emruz beberekate فعالیت نیروهای مسلح ما سپاه یه جور، ارتش یه جور، نیروی انتظام یه جور به حمدالله چهره کشور در دنیای چهره ستودنی شده
یعنی افراد گوناگون، حالا کسانی هستن در همه کشورها که از حوادث جاری کشور خودشون هم بیخبرن، به اونا کاری نداریم. اما اون کسانی که با مسائل جاری دنیا و کشورهای مختلف و منطقه به خصوص آشنا هستن، تو هر کشوری به ایران اسلامی که نگاه میکنن احساس عظمت میکنن، احساس شکوه میکنند. اینا خیلی مهمه. اینی که طرف مقابل بحث پیش بیاره که دونم چند تا موشک زدن، چند تاش خورد، چند تاش نخورد، اینا مسائل در دست دومه. مسئله اول ظهور قدرت اراده ملت ایران و نیروهای نظامی ایران در یه عرصه مهم بین المللی است. این مهم، این اتفاق افتاده و اونایی که تو قضیه ضربه خوردن، اونایی که خیلی از این وضع جهانی کوکن ناراحتن، اونا از این جنبه ناراحتن. و الحمدلله نیروهای مسلح خوب خودشون رو نشون دادن و ظاهر کرد. Gospodine Drobnjak, šta kažete kratko duše kraja emisije za ovu, kako kažem, odlučnost, novu odlučnost i novu, aj kažem, poziciju Irana? Je li to nešto bitno za svetske odnose? Broj jedan bi prokomentarisao ono prvo što je Zelenski rekao, da izgleda da on više brine nekako o tuđim gubicima nego o svojima, a ne brine o svojim silnim grobima gdje šalje ih u propast svoj narod na svakojaki mogući način. Što se tiče Irana, mi dobro znamo da Iran je jaka i velika zemlja i da Iran ima velike ekonomske resurse i da on ni u kome slučaju neće baš olako ući se u te sukobe, iako su sve pokušavali da to urade sa njim. Ali ako bude primoran, verujem u potpunosti ovo što je rekao, da Izraela neće biti. Gospodine Pukovniče, John Mearsheimer, univerzitetski profesor iz Chicaga sa svetskim imenom i reputacijom, ocenio je da Rusija pobedama u Ukrajini nanosi poraz i NATO paktu. Je li to i vaše mišljenje? To je činjenica. To je tačno. To je činjenica. Ako imamo u vidu ono što sam već pomenuo u početku, da je Ukrajina samo poligon na kome se ukrštaju NATO i Ruska federacija. A tu su ono što kažu u prolazu kao neko meso koje treba da se kasapi, to su nažalost Ukrajinci. Ovo što se tiče ovog priloga malo prevezanog za Zelenskog i njegovu izjavu, ja ne mogu da shvatim to. On poredi agresiju sada Izraela nakon ono što se desilo 7. oktobra prošle godine, kad su ih iznenadili u južnom delu Izraela, Hamas. Ali ne može to da se poredi sa sukobom u Ukrajini. On bi sada ovdje hteo da NATO kompletno sada se angažuje i da u jednom danu ispali jedno 20 ili 50 hiljada projektila prema Ruskoj federaciji, što je prosto nemoguće. Ne, Amerikanci neće rat sa Rusijom, boje se rata sa Rusijom i to je potpuno logično. Šef ukrajinske diplomatije koji je danas ljuti rusofob, imamo u vidu Dmitrija ili Dmitra Kulebu, 2012. godine bio je sa kćerkom, sinom i suprugom, bio je u Moskvi. Kćerka koja je Ljubov, koja je tada imala jednu godinu, zamalo je preživjela. Preživjela je zato što su joj ruski lekari u poznatoj klinici Burdenko napravili hitnu kardiohirušku operaciju. A njegov sin je te iste godine, u isto to vreme, sa ocem posetio veliki olimpijski stadion Lužniki i tamo dao, čak mu dali da da jedan gol. Bio je u VIP loži, a danas je sve drugačije, ali će se verovatno vraćati na tu stranu. Poštovani gledaoci, svako vam dobro, laku noć.